jesen je 54. po redu Pervol Fashion Week. I ni to nije, kako da kažem, i tu ima lepote i koje može da spasi svet. Eto, bude malo da pomešamo sve to pomalo. Malo mode, malo umetnosti, malo bitefa, malo evo, doći će nam i futro nešto kasnije. Dakle, možda si u to neki trenuci kad čovjek treba negde da kaže sebi izmakni se, odmori, poređaj prioritete, voli druge, čuj ih, to možeš biti sutra ti. Dakle, od 17. do 25. oktobra centralno mesto dešavanja će i ovoga puta biti Hangar u Luci Beograd, gde će se održati najveći broj revija, izložbi i pratećih programa, gde se dnevno očekuje više od 2000 posetilaca. E sad sve to i mnogo više o tome zna naša Anđela Janković. I evo je, Anđela je tu spremna. Ti si spremna, koliko ja vidim, za početak Fashion Weeka. Izvoli, Anđela. Rado jesam, da. A šta će obeležiti ovogodišnji 54. Fashion Week? Ako ne prepoznaješ lutku iza mene, odnosno njen outfit ili mene, onda ćeš prepoznati deo pesme, odnosno refren. Tačno znam, zašto voliš Amsterdam? Da, malo da se našalimo, ali to je pesma Slađane Milošević, Amsterdam, i ona će zapravo obeležiti ovogodišnji Fashion Week. A zašto baš ona, zašto će ona biti ta centralna figura ovogodišnjeg Fashion Weeka koji počinje za 3 dana, reći će nam moj sagovornik Nenad Radujević, osnivač Beogradskog Fashion Weeka. Dobroveče, gospodine Radujeviću, hvala vam što govorite za televiziju Nova. Dobroveče vama. Hvala vam što ste došli ovde kod nas i da vidite jednu od malo radne atmosfere ovde, neki od modela i Slađaninog urmana koji će se takođe pojaviti na samom otvaranju 54. Pervol Fashion Week. Šta možemo da očekujemo na ovogodišnjem Fashion Weeku? Pa što se tiče Slađane, ključna reč je kultura sećanja. Mislim da će rado znati o čemu pričamo. Vrlo je važno da mi iz mode, s obzirom da smo toliko bili inspirisani njenom karijerom, rekao bih da ona pored svoje muzičke karijere imala jednu paralelno, to je ta modna, i da je bila prava modna ikona, i želja nam je bila da okupimo dizajnere koji su ne samo sarađivali sa njom, već i oni koji, mnogi koji su dužni, mnogo njenoj inspiraciji tokom čitave njene karijere koja je bila duga još od 80. godina, tako da smo okupili čak 50 dizajnera iz Beograda, Srbije, iz celog regiona, s obzirom da je Slađana bila stvarno jugoslovenska zvezda, i želja nam je da se na taj način njoj odužimo. U ostalom, Slađana je prvi dobitnik nagrade Beogradske nedelje mode za doprinos razvoju mode kao umetnosti, i kao tako je sigurno zaslužila da bude, da se sećamo njen adekvatan način. I na samom kraju Fashion Weeka će biti organizovana izložba u silosima koja će zapravo predstaviti brojne fotografije i njene kostime iz njene karijere, i smatramo da, eto, to je pravi način da se nekako modni sektor bar oprosti i oslađene na adekvatan način. Na sceni ćemo videti kreacije više od 40 kreatora bivše Jugoslavije. Pa kako su oni reagovali na zadatak da kreiraju modele po Slađani Milošević? Pa moram kažem da sam, kad sam krenuo da radim, da je bio plan nekih 30 dizajnera, to je neki dobar broj ovako za jednu reviju. Međutim, kako su ljudi čuli, onda su skrenuli da se mnogi prijavljaju. Pogotovo kolege iz regiona su bili oduševljeni, pre svega što vole da dođu u Beograd, jer kad su čuli temu, stvarno je vrlo inspirativna, i siguran se da će to biti vatromet kreativnosti u četvrtak na samom početku Fashion Weeka, ali to je lep početak za celu nedelju kada ćemo predstaviti mnogo zanimljivih dizajnera. Sada, pored Slađane Milošević, šta građani koji dođu mogu još da vide? Pa imat ćemo svakako i kreatorske zvezde, kao što su Dragan Ognjenović, Boško Jakovljević, vraćaju nam se Sese Proković, Vesna Kracanović je tu, koja je bila nedavno i u Budimpešti i Ljubljani na Fashion Weeku, George Sider posle nekoliko godina, posle uspeha u Londonu, New Yorku i drugim brojnim destinacijama, tako da stvarno ima puno dobrog sadržaja, ali nikad ne zaboravim mlade dizajnere, i oni će ovoga puta obeležiti Fashion Week. Imamo diplomce 4 najveće i najpoznatije modne akademije kod nas, takmičenje za nagradu Boris Nikolić, koja je takođe važna, i naravno ne zaboravljamo održivu modu, i bit će jedan konkurs Rethink New by Pervol u smislu redizajna i želje da se mladi dizajneri okreću više tim nekim svetskim tokovima, da brinemo o planeti kroz održivu modu. Hvala vam, gospodine Radujeviću, što ste govorili za emisiju Među nama. Da, bio je to Nenad Radujević, osnivač Beogradskog Fashion Weeka, koji počinje za 3 dana, tačnije 17. oktobra, i trajaće do 25. oktobra. Rado.
E, pa hvala ti lepo, Anđela. Pozdravi nam našeg druga i prijatelja, borca za modu i za svašta još u životu. Hvala još jednom.